Direktore, dobar dan. Dobar dan. Korak po korak. Idemo napred. Da, svaka čast. Ja malo prikažem ovima, vraćao se 1. maj vašim radnicima ovde. Mirolju je došao, vi ste prvi čovek za Pirot i Dimitrovgrad. I ovo je fina ideja da se ovaj prostor iskoristi na pravi način. Pa da, ovo je prvi objekat maloprodajni koji je, otvaramo 31. maja. Znači, to je jedan od prvih objekata. I planiramo u dogledno vreme da otvorimo i u Srbiji Beograd, Novi Sad i tako veći centar. Da, odlično. Da bude kao nekada. Da. Recite mi, ovo je robna marka, je tako? Je. Da neko ne... Dika je robna marka. Tako je. Imamo oko 40 prodavnica i planiramo proširenje maloprodajne mreže u dogledno vreme i tako. Ovde će biti... Ovde će biti roba koja je proizvedena u Dimitrovgradu i u Pirotu. I to će biti jedan outlet sa malo nižim cenama. I bit će tu. Obično u svetu sve ovakve tekstilne fabrike imaju to imaju, na svom ulozu. Tako da i po ovome pokazujete da ste svetska firma.